Javnom preduzeću Regionalna deponija Pirot predstoji važan posao na montaži opreme za liniju za sekundarnu separaciju koja po planu treba da bude puštena u rad marta naredne godine. Na deponiju je dopremljen deo opreme vredan više od 800.000 evra. Danas imamo situaciju da deo opreme, značajan deo opreme se isporučuje i nadam se da ćemo mi negde do 20. celokupna oprema koja je ugovorena negde u vrednosti od 860.000 eura za liniju za sekundarnu separaciju biti isporučena i da krene montaža i posle nove godine da krene probni rad, funkcionalni rad, tako da negde marta meseca imamo liniju u punom pogonu koja funkcioniše. Realizacija projekta izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada počela je 2019. Vrednost ove investicije koja obuhvata izgradnju hale, platoa, postavljanje instalacija, hidrantske mreže, protivpožarnog sistema i nabavku opreme iznosi 265 miliona dinara. Danas smo svedoci da nije to bila samo želja ili samo neka najava, nego da je realnost i mi ćemo sa instaliranjem opreme za sekundarnu separaciju i sa primarnom selekcijom da imamo sasvim novi, ajde grubo da kažem, revolucionarni pristup o sledeće godine upravljanju otpadom na teritoriji grada Pirota. Za nas, za deponiju, za grad Pirot, za sve zaposlene, za moje saradnike, kažem, to je danas značajan datum jer stvarno mi osjećam jedno zadovoljstvo da posle dve ili tri godine upornog rada danas smo svedoci da ulazimo u finalnu fazu. Ivanov dodaje da se sa pokretanjem pogona za sekundarnu separaciju i primarnom selekcijom otpada otvara mogućnost za novo zapošljavanje. Ta zelena nova radna mesta popunjavaju ljudi koji su, da kažem, u kategoriji koje se teže zapošljavaju, a druga kategorija koja će dobiti, da kažem, određeni posao, svoj posao su lica, naši mladi ljudi koji su završili fakultete ekologije, zaštita na radu i ne znam što je ostalo, gde ćemo im dati šansu i mogućnost. Ivanov ističe da će objekat i sama linija posle probnog rada dobiti i upotrebnu dozvolu u martu naredne godine, posle čega sledi početak rada.